mi koji je rešio. Da li je rešio, da li si ti negde manje u redu pred lekarom ili sad negde... još gore. Dakle, apsolutno, znači sistem i put zaključiva poput indukcije, odnosno to nije zaključivanje, indukcije i dedukcije, to su dve različite stvari. Dakle, sve što je induktivno ne dovodi do rešenja. Zašto? Zato što mora dođe do sukoba ideja, mišljenja. Dakle, socijalni, ne samo socijalni, nego svaki drugi, intelektualni život je život sukoba. Život neprekidnog merenja, borbi i tako dalje. Ali to i jeste u čovjeku. I čovjek jeste u trenucima, ajde da kažem, ne znam, egzaltacije, epifanije ili čega hoćete, dolazi do nekih rešenja, ali ta sve rešenja dolazi do nekog informacijog vrtača od Boga i zato, kažem, u principu banalno zvuči, zato mi u principu imamo da u dve godine, recimo, 7 ljudi prijavi da je pronašao telefon ili da u jednoj godini 9 njih prijavi da je pronašao radio ili da ne znam, nija šta, rengen i tako dalje. To je ta priča. To je ta priča, dakle, sve u toj informacijnoj mreži koje smo svi mi u principu, na kosmički način, to su kosmološki zakoni. Sada, mi nemamo, naravno, nauku još uvek, nema, ima je negde u svetu, verovatno je ima, gde se kosmološki principi izučavaju, gde se preispituje metafizika. Znate, postoje civilizacije koje preispituju metafiziku hiljadama godina. Postoje civilizacije. Ja sam ubeđen da Kinezi to rade. Na ovom samitu G7, isto tu je Biden isto briljirao, imao je nekoliko interesantnih, da kažemo, solo bravura, pojavio se i Papa Francisko. Eto, i to je sad interesantno da se on pojavio prvi put na sastanku G7 koji je bio u Italiji i baš vezano za ovo što sada pominješ i rekao, da smatra da mašine ne bi trebalo da se koriste u ratovima. Imaš u mojoj knjizi, to je Ukrajina-Rusija, reset, dakle to je, on je 2021. godine, dakle prvi put pozvao je hrišćane da se mole za veštačku inteligenciju. I meni se to učinilo potpuno suludo i ja sam to uzeo, to je njegova ona poslanica, Fratelli Tutti, to je njega godišnja poslanica hrišćanima, znate. To ime je bilo Fratelli Tutti i da je uzeo i molio i tražio od hrišćana da se u crkvama mole veštačkoj inteligenciji. To je bilo 21. godina, odnosno 22. I meni se to učinilo ovako indikativno, budući da je 21. godine da su održani u Škotskoj na dva samita velika. Prvo je to bio G7, pa je posle G7 bio COP26, eklip.